Dobro, nasmijali smo se danas u emisiji za Beograd. Nekako ovaj prvi intervju je bio, pa na neki način i pesimističan, ali nije ni to loše nekako da nas prodrma i da vidimo šta ćemo da uradimo u svom životu i kako ćemo da gledamo u pravcu boljeg rešenja. Mi pričamo o tome koliko se Beograđani smeju, čemu se smeju ovih dana, imaju li gde da se smeju i zapravo kako da vratimo osmehe na lice naših sugrađana i na naše lice. Ivan Tomica nam u studiju emisije za Beograd. Dobrodošao. Bolje našao, dobar dan. Imaš li ti utisak da su Beograđani nasmejani? Doduše na tvojim stand-up komedijama sigurno. Ne, nemam utisak da smo nasmejani. Imam utisak da smo vrlo, vrlo u gradu napeti. U saobraćaju, svakodnevno, na šalterima, za kasama. Imam utisak da smo dosta onako napeti i da dosta onako već smo u gardu, već očekujemo da će nešto da bude. A nedavno sam se vratio iz Australije i sad mi to još više pada u oči. Tamo su svi, kažu, nasmejani, još je leto, jel? Pa nasmejaniji su, generalno su nasmejani, okej, laid back. Want me to take a photo of you? Yes, please. Prvo kad su rekli, kao, došao je jedan Kinez, kao, hoću ja da vas fotografišem. Bio sam sa mojim kolegama iz Beogradskog dramskog, Marko Živićim i Danilo Sičim. Ja sam mislio da hoće da ukrade telefon. Eto koliko smo isfrustrirani, jel? Da, da, i onda nije ukrao telefon, Kinez bio je ljubazan, tako da, ali na svu sreću mi organizujemo večeri stand-up komedije gde ljudi mogu da dođu i da se smeju. Bar na tih koliko sat vremena prilično. Da, sat i po, sat i 40, zavisi. Imamo Marijana Aranđelović i ja 25. u petak u Vuku. I mi to traje između sat i po i dva sata, zavisi od naše inspiracije i inspiracije publike. Međutim, ovoga puta imamo novogodišnji stand-up gde ćemo da razgovaramo. Dakle, ciljano razgovaramo o ciljevima koji su postavljeni 2014. da se ostvare u 2015. ali nisu ostvareni, pa ih ipak prebacujemo za 2016. i zašto je dobro dići ruke. A, dobro, da. To je to. Da. A kako ti pobeđuješ svoje neraspoloženje? Svako od nas ih ima. Glumci su poznati po duhovitosti i da nekako gledaju ovaj svet sa nekim ružičastijim naočarima, ali danas u Beogradu ljudi sve češće se potpomažu čak i tabletama. Jeste, pa ja pijem antidepresive. U moje porodici svi pijemo antidepresive, ja, žena. Ujutru po jedan, jel? Pa da, kod nas i doručak izgleda kao scena iz filma Let iznad kukavičjeg gnezda. Aha. Koji se, koliko, 10 godina igra u BDP-u i ta predstava. Koji se igra, da, u BDP-u. Htio sam da kažem da svi pijemo osim dece. Dok ne poprave ocene, neće dobiti ništa. Da, mora da se zasluži. Pa da, mora da se zasluži, nema ništa. Da, da. Šta kažu ljudi kada pogledaju stand-up komediju? Da li nekako na tih sat vremena se poboljša raspoloženje? Da li stvari vide iz drugačijeg ugla? Zbog čega su stand-up komedije tako popularne danas? Stand-up komedija je sloboda, dakle sloboda u glavi. Kad imaš slobodu u glavi, onda možeš da vidiš stvari nekako drugačije i da im se smeješ. I onda kada imaš tu slobodu u glavi, možeš to da ponudiš i drugima da vide tu slobodu i onda je to provetravanje mozga. Onda je to dobro, onda je to lekovito, onda je to u stvari svrsishodno. Dakle, to jeste neki način promišljanja realnosti, onako kreativan odgovor na nekreativnu realnost. A pomaže tebi i taj televizijski rad da prosto produbiš svoju stand-up komediju? Pa pomaže mi u smislu što više ne moram da objašnjavam ko sam. Ona iz 92-ke. Da, da, to je ona iz 92-ke, da. Da, da, da. Slabo idu ljudi u pozorište, jel? Pa dobro, idu ljudi, ne idu slabo u pozorište, otkud znam, ali zaista moć televizije je mnogo veća. Ono što u pozorištu ti treba nekoliko godina da te pogleda toliko ljudi kao na televiziji. Tako da... Da. Da. U ostalom, da. Sa jedne strane, ljudi se smeju, dolaze, ti se smeješ, stand-up komedija, bulevar, a onda odeš u Beogradsko dramsko, pa onda igraš poziv na pogubljenje. Na koji se na drugačiji način negde osvrćete na sve to oko nas ili pak interpretirate neko davno delo koje liči na nešto oko nas? Mislim da je isto to stvar, to je način promišljanja realnosti. Dakle, mogu da ti te nakaze koje imamo mi u pozivu na pogubljenje, sve te likove koji su zapravo bizarni, tako nakazni, insektoliki. Dakle, oni mogu da budu smešni, a mi možemo kao umetnici da zauzmemo stav da su oni zapravo takvi odvratni, gadni, gmazovi, gmizavci
i gamad koja zapravo nam napada na život. Tako da poziv na pogubljenje je nedavno izašao, to je sjajna predstava u Beogradskom dramskom, zaista volim da igram i pozivam sve da dođu na tu predstavu, zato što mene su pitali na jednom portalu, a zašto treba ljudi da dođu, radi se o Cincinatu, jel da, našem junaku koji je nepravedno optužen i osuđen na smrt, a da ne zna kada će biti njegovo pogubljenje. Ja kažem, pa zato što smo mi Cincinat, zato što svaki put kada nam rade o glavi i o životu i kada nas napadaju i kada ne znamo hoće li nas pogubiti ili neće i kada rade o našim životima, tim nekakvim izjavama koje vređaju inteligenciju, onda smo mi Cincinat i zato treba gledati tu predstavu. Da. Kako gledaš na kompromise koje danas, pa i uopšte, dakle, ne samo danas, glumci nekad moraju da naprave? Dakle, je li televizija bila neka vrsta kompromisa ili ne? Mnogi neke tvoje kolege će reći da, kako ti vidiš? Jeste, jeste. To je bilo teško? Jeste, bilo mi je zanimljivo u stvari. Hteo sam da vidim, ok, ajde da vidimo sad kako taj roller coaster radi, kako taj tobogan radi, da vidimo šta tu možemo da dobijemo novo za sebe, za glumu, dakle, sve te stvari. Ali, mislim, činjenica je da od plate u pozorištu čovjek ne može pristojno da živi. Tako da, to jeste bio kompromis, ali to i jeste način da čovjek napreduje, da otkriva nove stvari i o svetu, oko sebe i o sebi i da razvija svoje talente. Zašto da ne? Da. Šta misliš da puni beogradske pozorišne sale? Pre koliko sad već ima dosta vremena kada se desi oni događaj sa jugoslovenskim dramskim pozorištom i kada su dakle bili redovi za karte zbog toga što je bila vrlo snižena cena. Je li to razlog zbog čega beograđani ne idu u pozorište? S druge strane, ipak vidimo da idu. Kakav je tvoj utisak? Nisam siguran. Postoje predstave koje su dobre i gde cena karata nije baš pristupačna nekom našim ljudima i pune su. Ljudi vole, odvajaju za to, žele, biraju da daju svoj teško stečeni novac za tu predstavu, jer dobijaju nešto natrag. Naravno, ako je jeftinije, više ljudi će doći. Mislim da je onog trenutka kad mi u pozorištu uspemo da napravimo nešto što kažemo što prebacuje rampu, odnosno da ostvarimo nekakvu... Ima raznih naziva za to, hemiju, matematiku, ne znaš šta, to je sve ista stvar. Za mene to dolazi iz profesionalizma i iz znanja o pozorištu i o tome kako pozorište funkcioniše. Dakle, kad uspijemo da napravimo to da se pre svega nas tiče, a ako se nas tiče, onda će se ticati i publike koja to gleda i ako se njih tiče, onda su spremni ljudi da daju novac za to jer smatraju da je to nekakva kvalitetna zabava. Kvalitetno provedeno vreme i onda je to okej. Žele da ulože u svoje vreme, da im bude bolje. Žele da konzumiraju, dakle imaju taj neki minimalan višak novca, žele da ulože u to. Da. 25. dakle, u petak se smejemo o tvojom viđenju stvarnosti. Možemo tako da kažemo. Pa da, ja se bavim temama koje mene najviše čačkaju. Dakle, žena, deca, kredit, ja imam kredit u Švajcarcima, dakle sad možete da me žalite sasvim slobodno. Dakle, ja se bavim stvarima i razmišljam opet, ako se tiče mene, onda će se ticati i ljudi koji dolaze da gledaju. Tako da, do sad smo Marijana Ranđelović i ja nastupili nekih 70-ak puta. I sve vreme smo se smejali, niko nije tražio pare nazad. Tako da, dođite. Divno. Ustanova kulture Vuk Stefanović Karadžić, je li tako? Ima li još karata? Karata, proverite, mislim da ima. Idite. Razni načini, možete preko interneta, možete odete do blagajne, da vidite razne stvari koje se tamo daju. I ko zna šta još lepo usput saznate. Tako je. Hvala puno, Ivane, na izdvojenom vremenu. Hvala.